Dakle, čuli ste i upoznali ličnost nedelje, a evo vesti koje smo očekivali od samog početka ovog nacionalnog dnevnika. Naša najbolja plivačica Nađa Higl pobedila je na svetskom kupu u malim bazenima u Durbanu na trci 200 metara prsno sa vremenom 2 minuta 20 sekundi 41 stotinka. A neko čije je sezona završena, jedna od naših najboljih tenisarki, Ana Ivanović, iskoristila je kratkotrajni boravak u Beogradu da otvori još jednu žurku u tržnom centru Zira. Evo kako je bilo. Četvrti shopping party koji u Zira centru traje večeras do ponoći iskoristili smo da sa Anom Ivanović popričamo o prethodnoj sezoni za koju ona nekoliko puta rekla da je jedna od najtežih u njenoj karijeri. Zbog učestalih povreda Ana je odlučila da ovu sezonu skrati i da ne učestvuje ni na jednom turniru do kraja godine. U čitave sezone nisam bukvalno mogla da se onako zahvatam, da imam neki kontinuitet u radu, zato što uvek tu bila neka povreda ili nešto, tako da je to bio bukvalno začarani krug iz kojeg nisam mogla da izađem. Čim sam krenula napornije da radim, odmah bi došla neka povreda, pa sam morala prestanem da radim na oporavku. Tako da sigurno da je bilo jako teško i ovaj odmor mi je dobro došao i zaista imam sreće što je ova sezona mnogo, mnogo kraća po prvi put. Ovo je bila teška godina i sigurno ću je pamtiti po tome, ali kada budem računala godine, bit će 2007, 2008, 2010, 2009. izbrisana sigurno. Kad se ne baviš tenisom, čime se baviš? Volim da čitam dosta i putovanje samo primoravaju na to, zato što dosta vremena provodim, da kažem, ne sama, ali bukvalno u krugu trenera ili sa mamom kad putujem, tako da volim da, ne znam, pogledam neki film ili čitam knjigu, muziku, obavezno to. Prva stvar, kad ustanem što uradim, to je upalim kompjuter i pustim muziku. Moda? I dalje te zanima jednako, kao nešto što ti odvraća pažnju tenisa? Jeste, ali pravi kažem, ove godine nisam toliko imala prilike da idem u šoping, makoliko to bez veze zvučalo, ali volila bi da sam imala malo više vremena za to, ali nisam baš imala neki dobar osjećaj sad idem u šoping i to. Šta je ono što Ana Ivanović želi da poželi sebi za narednu sezonu ili godinu? Da, pa mislim da je najvažnije zdravlje, znači to sam shvatila, rezultati dođu i prođu i sve, ali zdravlje je najvažnije i bukvalno da uživam u svakom trenutku. Shopping zabava u centru Zira se nastavlja, sve kupce koji večeras dođu tamo očekuju popusti od 10 do 70%. Slede reklame, posle toga nastavljamo o sportu i informišemo vas o vremenskim prilikama.